Dobro. Kako da ga pitam, ono, otvoreno, šta voli? Da, da, otvoreno to pitaj. Da, otvoreno. Da. Nemoj to umeći. Ne, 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 mora da se to pita. A mora? Ma mora, pa ne može da se uda ako to ne zna. Pitaj. Jel voli seks? Obožavam. Koliko? Ovo ti opisati. Znači, možeš voditi u celu noć? Mogu. Super, udajem se.